Znači dan se danas ubija put, ubija šta ne znam. Pođi u susret proleću, možda naši ćeš. Kako govoriš, kako ti slušam i obrao. Ajde. Halo Leskovac, dajte mi slanju. Boro, ja sam zaboravila da pomoći moje materijale. Sada sam na koncu Doći Marijanović. Ja sam toliko uzbuđena. Znači ja potpuno stepnula s uma. Znači sad imamo ništa. Mislim, imamo manje nego ništa. A ove neke zalihe sam dala Milanu iz Jugomoda. Pa zašto Milanu? Halo, halo, slađo. Dakle, znači... Boro, tako je meni bilo kad sam sanjala Omara Šarifa, znam. Ajde me, da oči, da oči, da oči, da oči, da oči, da oči, da oči. Jerđako, ja prepoznam prevaranta na filmu. Ja njega znam! Ja! Nek te vetrovi Milano!